kupite jako dobre PC igre za vrlo povoljnu cijenu, do čak 70% popusta. Link je u opisu ovoga videa. I dobar dan svima, ja sam Lovro i dobrodošli u novi video. Danas igramo GTA 5 online jer ste me pak i to tražili, s nama su Vid i Krsto. Poslu sam invite za misiju. Eto nas, ja, ko što vidite, ja sam nivo 1, oni su po 250 neki, tako da sam ja veliki noob. Pošteno zarađeno. Da. Krskane, ti, ja i on ćemo ići zajedno, ti ide i... Pa naravno. Ne znam koliko ti je to pametno. Okej, okay, kaj ja sad tu trebam raditi jer ja... Trebaš ići sa mnom u paramedic vehicle. Kako što nemoj pucat? Ja sam uzao flash GT, da. I sad čekamo opet i čekamo. Ajmo brže malo. Ko ti dao vozačku? Nitko. Vidim. Jeeeee. Da promijenim view, evo ga. Uf. Da, i na kraju će se teko... Ne, to je hakere. Ne, ne šuti! A daj, sad ti mi rekao kraj. Ja sam spoiler. Da. Niko ne voli spoilere. Niko ne voli spoilere. Ah, žurio sam. A ja sam mislio da ja ne znam voziti. Ooo, idemo. Evo ga, sad smo blizu. Uf. Evo ga. A je sport na stepenicu. A moramo s autom tamo, pardon. Okay. Nije baš realno da se ove sirene pale čim uđeš u auto. Pa mislim, nije baš realno da auti lete. Ha, ni to da. Šta bi ovo trebalo biti? Lik me puca s miniganom. Da. Zašto failali? Kaj? Zato što sam se išao sparkirati i ovi su me počeli pucat. Bravo, ide. Bravo. Rank up, evo sad sam drugi, jel vidite? To je to. Ajde, svi page up. Page business. Up, page up. Kaj, opet sve, aj, evo. A, rešite. Da, znaš šta, ja će ručno presor. Ko će prije, ko će prije? Ajde. Kaj si tak spor tu po ovom, vega? Ja trebam... Jao, šta bi sad volit sa svojim autom. Kaj baš moraš s ovim? Da. Krasno. Ček, šta ti Krsto trebaš radit? Daj nemoj! Pa slučajno sam, majke mi. Kažem, a ja sam mislil da ja ne znam vozit. Daj nemoj! Oho, gurni ga, tak, to. Pa, aš ti bi svoj boss, aš tebi bi svoj boss. U rijeku ga gurni, no. Evo ti bi sad malo. Nije baš realno da taj mali autić može cijela ova... A, GTA Logic. Ne, ode ja u rijeku, ode ja u rijeku. Eee, tak treba. Temperatura se ovoga, sve je tamo fina za kupat, to... Aj ti vidi. To vidim. O, dobro. I nije baš realno da preživiš takav pad auta. I da se okrene. Da. Ja sadnjak jedan čekam da vidim ovaj video. E, meni tipkovnica mijenja boje za svaku stvar u GTA-u. I miš, jer su isti. Svaka ti... Kad me hvata policija, onda mi svijetle ovi brojevi gore. Plavo, crveno i to. Noj. Sad je neka roza, ne znam da je roza. Sada sam bilo vaše slika, sam vidio ovog Instagrama, dok kao ti snimaš, dok ovaj snima video. Sam to nije bilo za to. To nije... To nije YouTube. To je bilo za FKVKZ, jel? Ili... Pa... Stop. Ej, vidiš Sabljaka kako da. Snima na videom... Na videom stolu, ona njegova stara tipkovnica... Pa da, to je... To je za FKVKZ, da. To je za virusa. A za virusa? Da. Evo nas, kaj sad treba radit? Kako me nervira ovaj... I sad lijepo lagano. Da. Lagano i trčiš. Gdje Krsto? Ja sam skoro na nivo 3, to je dobra stvar. Ja sam sad jedan bor proti horda ljudi, ali što... Mogli bi napredovat u ovome videu i to dobro. Stak, potrčiš će te zaklat. Ha, ako trčiš cijelo vrijeme. Znači mi se kad bi se snajper... To je dobro za znat. Ma tko me puca? Dođi do bodija i stisnije. E, dobro. Ha, bio sam ja se stupa dobro. Ništa. Nema ništa. Gdje su smradovi? Ja i dalje ne znam kako bom ovo izmontirao. Na kaj bu to ličilo. Koji je tvoj posao Krsto uopće, kaj on radi? Ja moram proći koji helikopter i onda kad dođe, moram stilat Intel. Možeš li?
To je fake. Ja sam se malo razočarao kad sam skontao da je pol građevina fake. Da ne moš ni ući. Pa nisi znao. Pa mislim, znao sam da nismo sve, ali ono, većina ne moš ni ući uopće. Ali možeš kupiti ove office i to. A. Šta ne kontam ovo? Pa, nisam rade. Tu ovo, gle. Pički, neko treba ići sa mnom. Ispod možda, nešto, ne znam. Pa, da, možda idemo dola. Da. Evo, stilo sam. A, da, pa ima i dola. Dečki, ja sam uzak helikopter, to odpad. Ajde, izlazi van, tak. Ne. Ne, onda tu. Ne. Dobre, trebamo ići gore. Ne. Ej, a šta morate još gađat nekog? Si uspio ti. A, naš sam. Zato idem prema dole. Ne idem. Pucaće, pucaće, uzmi si pušku. Ja pa znam, imam samo pištolj. Sad ja vama godin spasit vas. Da. Ajde, umri. Ajde, daj mene prvog, daj mene prvog. Ne, ne, ajde. Umri, ja ne znam slijekat, ja ne znam slijekat. Umri. Umri. Dečki, ja ne znam slijekat. Dečki, ja ću failat. A majke moje, da. Pazi, ja dozdola dolazi. Aha. Ajde ti, odi. Tak. Ja, idem ja uzeti to. Ja sam carina. Neću slijekat, ne, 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 ne. Ise, koliko ih nas, koliko nas hvata ljudi. A kaj da radim, Bog te mati, sleti, Isuse, Bože. Čuvaj me, pazi, pazi da te ne pute od iza. Sletio sam, sletio sam. Gle ga. Ne, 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 ne. Ubij me, da, ubij me, dobro je. Gle, ne mogu ga potrefit, ajde. Ajde, moramo van, požuri. Idem. Ok, mrtav. Headshot. Ajde, trči! Pazi. Jesi ti tu još, idem, idem. Ok, mrtav je. Ja sam to, ubit ću ga. Kao svi glup osoba je. Idioti, mrtav. Pa imamo jedan život, ne kontam, ako umrem onda... Da, vide, kad on umre, izgubili smo život. I onda smo na glupom životu, to je zadnji. Sad si umro, nije niko umro, ko je umro? Ja sam umro, ja sam se opet spawnu. Oh, pa najs, pa mi smo išli preko. Dođi dole, dođi dole, dođi dole. Idem, idem. Kak ja gađam, Isuse. Pazi da umro, ne pazi da umro. Ne mogu ni muhu ubit s ovim glavom. Aj ti prvi. Ja sebi jesu. Sebi. Ajde, dole, dole, dole. Idem. Ste ubili, nisu? Nisu, hvala Bogu. Reloadam. Tiši smo radovi. A nema, snajper ropa. Tak. Dobre. Inventory. A gledaj, imam puške od ovih. Oh, nice. Nema baš puno metaka, ali... A ti su svi bo... Jao... Aj... Super! Jako dobro. Uzao taj helikopter. Trebamo čekati, dođi u kameru, kamer, kamer, tu idem. Iza stupa odi, ne pucaj. Dobro. Oh shit, pogodili su me, gađaju me. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ubiće me snajper, ubiće me snajper. Gle, vidi ga kak se skriva. Aha. Ne, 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 ne. Umro krst. Bra. Umro krsta, da. Bra. Sam mora vrkati cijelo svoje... Šta, Bog, ti ima ih na... Koliko ih je? Dobro. Ne, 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 vidim, vidim. Dobro, vrkati. Ajde. Vidim vak protivnike, već vidim kod vas. Ubijaj. Pravite ne crkvu. Pa ima samo jedan tu ispred nas. Da, jedan iza. Jedan, dva iza. Al tamo su iza nas, tak da... Jao, ja sam skoro nivo 4, uff. A što na ovoj 3 jedice? A, sada će bit ranja. Da, moramo bit brz... A, sletio si, ajmo, trči, trči, trči. Gdje? Tu su... Trči, trči. A, trčim! Na spor ovaj lik. Evo. A, uđi u helikopter, uđi u helikopter. Idem. Moramo brzo ići, mene ti... Alik, ja ne mogu vas čekat, očekiva. Ušao ja. Ajde, gledaj, ja moram voziti. U, ne mogu ući, zagličio mi se. Ajde. Ne mogu ući jednostavno. Zagličio mi se. Ajde, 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 ajde. Evo ga, evo ga, voze, voze, voze. Ajde, dobro. Okej, ubio sam jednog. Preživili smo. Ubite helikoptera, helikopter. Ovo je prvi put da letim u GTA. Vjerujem da ga mogu gađati taj prijedin. Čekaj se ono na tipkovnici stisne za ovo. To ti je onaj kompjuter. Da. Zabirat ovo oružje, mislim, znam sam scrollom da možeš, ali... Kako je fora letit?
Vjerujem mi nije. Sad će se naći. Da, vjerujem mi nije. Pa, do fora letit kad ne voziš. Znam ja vozit, pusti ti to. Pogotovo kad mi da, joystick one da. Na kontroleru, da. Ha. Na kontroleru. Evo ga. Eee... Ja. Kako si dobio platinum box, ja sam dobio pro servera. 26.000 sam dobio. Šta, to je ništa. I četvrti nivo sam skoro do kraja. Ali dobit ćeš kad riječimo. Evo, sad sam peti. Sad sam peti. Znači sad, u ovom videu sam s prvog prešao na peti. A gledaj, ja i sam sam. Doš. Ti to sabljaki, sto ti sabljaki. Jes. Kako mi šlijepo dijelo je. Daj, zaključam ti auto. Pa čekaj! Da, ovo nije, da ima tri setupa, da. Da, ja sam pravio da ovo setup. Sljedeće, kaj snimat sabljak će biti hajstvićom. Da, e sad, pa ne može, a može. Taj da je kako Juri. Uff. A prvo, tak se dobro drži. To nek uvijek, kad, pa. Toliko dobro da ga ne mreš ravno ni voziti. Ja, bravo. Toliko, dobro, super se drži, ne možeš ga ni voziti po cesti kad kada. Ma šta sam zapio na kanju? Dobro, to je to za ovaj video, ja se nadam da se sviđa, ako se sviđa, like i sub i vidimo se u sljedećem. Kaži pa pa, Krsto. Pa pa.